Ćao prijatelji, dobrodošli u novom channel update-u, u stvari nije channel update, nešto tu između. Danas, samo malo, ovo sija, znači da radi. Ups, pala mi, jao brate, što uvijek padaš? Uvijek pada ovo sranje, samo sekund prijatelji. Nemojte da pobegnete, ostanite tu. Danas, brate, ustajem, idem do pošte, tamo ona kutija, brate. Otvorim, kad vidim poštu, brate, iz Srbije. Rekao, what the fuck, šta je ovo sada? I brate, neki dečko mi je slao 15 evra da uzmem CSGO. A ono, dopisovali smo se idi bre u PM, brate, sve pada ovde. Dopisovali smo se na Facebooku, kao on meni da šalje 15 evra, ja da mu uzem CSGO. Rekao, pa ajde dobro, ajde šalje, ja ću ti uzem kada bude stiglo. Ja sam mislio da je zebanci, ja sam mislio da će dečko ono, kao šalje pare, posle me pita, ej, gde su pare, razumete? Ali ne, brate, stvarno je slao pare, znači ne mogu da verujem, sa avionom slao pare, nešto sam vam pokažem ime, ali eto, Veljko se zove, iz Smedereva i tako, znači ja stavio dečko, ludilo čudilo, stavio dečko ovde ovako pare, ovako crk, valjda da oni ne vidu da tu ima pare i ponovno 15 evri još mi slao neku lepu poruku ovde, neću sad da vam pokazam celo ime, ovako do ovde može, ja mislim. Ovako, znači tu je posle pisao pozdrav Veljko, pozdrav od Veljka, imaš veliku podršku od mene kao pozdrav od Veljka, languš, veoma ludo, znači eto, ispao dečko pošten. Ja sam inače mislio da će ono kao slati pare i posle će mi kaže, e brate, gde su mi pare, a gde mi je igra, kamo li igra, ono, razumete, ali ne, ispao pošten, sad sam ja bio na pumpu da uzem pay save, crko sam od vrućine, znači crko sam od vrućine, mnogo je vrućina. Uzao sam pay safe od 50 evra, ne mogu da vam pokažem kod, nažalost, evo ga, pay safe od 50 evra, uzao sam za sebe 35 evra i eto za dečka, ne znam koliko košta, onda je koštao 10 evra, CSGO, sada možda košta pa isto 10 evra plus poreze oko 11 i 20. I tako, idemo sad da mu uzmemo CSGO i da mu šaljem to. Ono, brate, što mogu da vam pričam, znači, oduševljen sam da mi je neko slao 15 evra, brate, da mu uzem igru neku. Ali okej, cool stvar, eto, ja ću da ispoštujem to. I, tako, ono, brate, šta ćeš? Ako imate vi nešto da šaljite, šaljite, vidite da, ono, neću da vas zajebim, znači, sad ću uzeti dečku igru, da, igru. Telefon zvoni samo malo. Langs sam kontakt. Aha. A, tut me letnih ti interesijat, lajdan. Ja mislim što on patno mi ti imam tu letnih ti interesijat. Ok, tanke. Vidim jedan. Budale. Ok, kako god, znači, ako hoćete neku igru da kupite, nemate mogućnosti kako, pitajte mene, šaljite pare, kao što je Veljko slao, samo da nam bude neka zajebancija, jer nam to ne pristajem, ako ne stiže, ponovno znam da niste slali, tako da neću da se maltretiram oko toga, ako slučajno ne stigne, eto, Veljko je slao, 15 evra, stiglo je, ja sam sad uzao PSF kartu, uzao sam i za mene odmah kad sam bio na pumpu i sad ću da mu uzmem CSGO i možemo da pičimo. Samo sekund, brate, ovo mi uvek pada. Jao, dobro, ništa ovako. E, sad ja lepo da sedim, brate. I da uzmemo CSGO. Jao, brate, koske stare. Koske stare, koske stare. Ovako. Pardon. Pardonče. Pardonče morče. Okej. Ovako, da vidimo Counter Strike. A košta, znači, 9.40. Ja ću ovo uzeti, ne znam da li da ga uzem bez shield, Steam gift. Baš je rizično da uzmeš bez ovaj, ali dobro, ja imam, brate, naravno. Ja sam kupio za 30 dana ovaj, kako se zove, shield, kupio sam za 30 dana shield, tako da imam, prijatelj, jej,
Kaka mi je kosa, braten, užasno, neverovatno. Napreću od sebe pankera ovako. Fiu, fiu. Ok, ludilo, čudilo. Hajde, prijavi se viš tamo, šta ti je? Nemoj da vučiš riješ za rep. E pa to je normalno, brate, da mene internet tako zajebava uvijek, znači svaki dan me zajebava. Meni dođe da uzmem ovaj modem, brate, i da gudarim tako, brate, sa celom snagom. Ali neću, posle nemam interneta. Ok, cool. Oh, može samo još da traje godinama, tako da ništa ne brinite, sačemo mi to. Nego, brate, ne znam zašto ovaj headset uvijek pada, mislim, ne, nije headset, nego, halo, halo, ok, srećo da radi, inače bi morao ovo sve ponovo da snimam. A gde opet padaš, majke ti? Samo sekund, prijatelj. E, ovako, evo odavde neće da pada, opet mi palo, au, brate, mili, sve i sašto mi pade. Ovako, idemo na Unmelden. E, ovaj put radi prijevo, super. E, ponekad stvarno ne mogu više da se nalazim ovde, da se snađem, puno stvari su mi otvorene, a ponekad ono tražim ja ono 2-3 minuta šta sam hteo, gde sam hteo, gde sam šta otvorio, haos ludilo. Ok, znači kupit ćemo preko ovog lika, u stvari 116 puta 9.30, nesigurno mi je ovo, ima jedan dislike, ne kupujem od njega. Kupit ćemo onda od njega, ima dva dislajka, ne kupimo ni od njega, brate, nema šanse, 34 puta prodao neku igru, nema ni jedan dislajk, ali ne bih htio da kupimo njega, brate, jer 34 puta samo prodavao neku igru, evo ga, 9.50, 130 i nešto, brate, ali nekom tam jebate, ovde ima jedan lajk samo, a pazite koliko ljudi su kupovali od njega, znači neverovatno. Ja sad njega da kupim jednu igru ili šta? Vidite, ja imam tamo shield, ne znam kako sam ga dobio, nemam pojma, nemam da me pitaš. Jao, brate, pa rizično mi je da kupim od ovoga 9.30, a ima jedan dislajk. A nema šanse, brate. A zašto ova ima dva dislajka, a reputacija mu je 100%? Znači, ono, ovde nešto neštima, brate. A čudilo. Zar ne? A ništa, ajde, kupit ćemo ovo za 9.40. A ne, ova ima isto dva dislajka, to je taj bio, u stvari, 9.40, 34 prodaja. 8 su u toku... 4 lajkova. Hajde, mislim da je on siguran, pa ćemo uzeti od njega, a ako slučajno me zajbe, ja sam kupio ovako sa shieldom, dobijem pare opet nazad, i onda jebiga, onda ćeš morati čekati veliko 2 dana, dok ono, da opet mi se vrati do pare, i onda ću uzeti, ali sad ćemo vidjeti da će sve biti u redu. A uzet ćemo ipak od njega 9.40, ovako. Ovo je beše Steam Gift, jeste, Steam Gift, ništa, idemo dalje. Malo da popijem vode, brate, užasno koliko je vrućina ovde kod mene. Ovako, vidite da ni nemam opciju za shield, tako da imam shield, super. Ovo ću da šaljem sebi kao gift, znači brzi neni 2, u stvari čekaj malo, štako, what the fuck, za nema, shit, ja mislim da to isto može tako, on meni šalje ono, ja njemu to šaljem, on otvori i dobije on taj, ma da brate, to radi tako 100%, ok, 9.40, morat ću da uzem preko paysafe-a plus poreze, jer neću da platim preko mene, malo bi jeftinije prošao, za 1 euro jeftinije, u stvari sad ću da vidimo, ali neću da diram one pare što sam prodavao igre, tako da ih ne diram,
Ali imam tu još neke pare na G2 što sam prodavao igre i ne bih je ono želeo njih da diram. Zato sam uzeo Paysafe, malo će ispasti skuplje, ali dobro, nije toliko opasno. Pre košta, brate, ovaj bre CSGO 6 evra. Da sam znao, brate, da će toliko biti popularan u ovih godinu dana, ja bih ga uzeo jedno 20 puta, jebga. Ok, prijatelji, nož i dalje nisam prodao, evo ga i dalje tu, za 103 evra sam ga stavio tamo u listu, nadam se da ću ga kad tad prodati, ovako, idemo da platimo to sa Paysafe-om, sad ću imam koliko to košta, 10,78, znači 1,38 poreze, a su bezobrazni, majke mi, mnogo skupo, brate, ali dobro, šta ćeš, idemo becalen. Moram da se ponovo, brate, ošišam. Ošišao sam se kod Turčina, brate, oni su najjeftiniji ovde. I unakazio me, brate, ja mislim. Šta vi kažete, da li me unakazio ili šta? Mislim, ono, na početku, pa dobro i nije, brate, ono, šta znam. Okej, šta vi kažete, okej ili ono? Dobro, dobro, like. Evo ovako, prijateljamo mi sad to, čekaj. Pazi šta je, stomačina. Ludilo, čudilo. Ovako, da ukucam, u stvari te pare ću da šaljem sebi, komplet, ovako, i ovako, pardon, pa sad ćemo dopuniti ovo, prijatelji, ovaj kod i da ubacite, nemate ništa od toga, jer on je već korišćen, to jest ja ga korišćem sada, koristim. Sada 1 5 4 7 4 3, ovo inače sada mogu da bacim, sad ću da vidim da li sve napunio lepo. Ajmo, oda napunio je 50 evra, ovo mogu da bacim, op i čao. A sad ćemo uzeti igru, sad becalen ono kupujem i sad ćemo čekati koji minut i da vidimo da li ćemo dobiti igru ili će nas zajbati dečko, taj lik koji prode. Ako nas zajbe, onda ono, kupio sam sa shieldom, onda mogu da se bunim i dobijem pare nazad, a njega ima da kazne, on više nikad više neće prodaje igru. A ne bih rekao, ljudi su veoma seriozni ovde na G2, kao što ja na primjer prodajem igre, eto, dobili smo je odmah, brate, znači svaka mu čast. A sad ćemo samo još čekati dok procesujemo, dok dobijemo kod, znači odmah smo dobili igru. A to mi se sviđa, brate, to mi se sviđa. Okej, Veljko, imao si sreće. Ovako, sad ćemo samo još čekati da ovo tu ovo obradi ovde nešto, pa ono treba da stiže kod za koji minut. Nisam igrao odavno GTA 5. Juče, danas je 27.4. Juče sam igrao AC Rogue. Odavno nisam igrao, tamo ga i renderam, znači odavno nisam igrao AC Rogue. Snimio sam jedno 5 epizode i danas bi trebao da snimam još malo ovaj GTA 5, ali ne znam da ću da snimam, brate. O, kako je to dobro kad se nasloniš. Ajde bre, više daj ga. Ok, ako ne šalje odmah kod, onda ću ja to lepo da katujem i ono, vidimo se onda. Ali čekat ćemo ipak još malo. Da vidimo šta kaže kanal. Da vidimo šta kaže kanal, koliko je prešao, koliko ima, šta ima. Kanal je prešao 7000 subova, 7000 plus, 7195 tačnije. 1.100.000 pregleda. Wow, uopšte nije loše. Malo mi je žao što malo pregleda i dalje ima na GTA tu i tamo 1000. No sve ostalo, sorry ako ste ovo čuli, ova kisela voda, brate, ubija.
Minecraft sam sada danas pustio ujutru, u stvari, pa da, ujutru, pri 2 sata, u stvari šta ujutru, brate, u 1 sam ga pustio, otprilike. A Super Mario tu i tamo ide, nažalost mi ne pokazuje slike, brate, ne znam šta mi je sa internetom danas opet, a uvijek ono zebava, brate, internet. Čim ja uploadujem, brate, mene internet toliko zeza da to stvarno nije normalno. Ovako, evo, super, stiglo je, brate. Tako brzo, znači, wow! Znači svaka mu čast, a ne znam kako da mu dam ocenu tamo, kako da mu ocenim prodaju tamo onim liku, inače bi mu dao like, zato što veoma brzo stigo kod, to je to. Sad ću ja taj kod da mu šaljem, znači evo ga kod tu, ne smem da ga otvorim, ne smem ja da ga otvorim, a to mora Veljko da otvori, tako da, ponovno, ja bih rekao, to je to. Nadam se da ste uživali. Ako hoćete da kupite neku igru, nemate PaySafe ili nešto kreditnu kartu, nema problema, šaljite pismom kao što je Veljko radio, ponoš, stavite pare u pismo, šaljite meni na adresu ili na računu, na banku, preko banke, na računu. I ono, čim stiže, ja vam kupujem, čak i ću da snimam klip, tako da, ponoš, tako, hvala vam puno da ste bili tu, ostavite neki like kako vam svidlo, vidimo se u sledećoj epizodi ili u sledećem klipu, do tada ostanite na ovom kanalu, vidimo se i čao!